Rodna ravnopravnost nije pitanje kojim treba da se bave samo žene, već svi. Jasna je poruka koju je uputio njegova ekscelencija Henrik van den Dol, ambasador Kraljevine Holandije u Srbiji, na konferenciji Ravnopravnu lancu vrednosti kojom je počela realizacija zajedničkog projekta Koordinacionog tela za rodnu ravnopravnost i Udruženje poslovnih žena Srbije uz podršku Američke privredne komore i Saveta stranih investitora. A najveći problem jeste upravo kako da sa svojim malim mikro preduzetničkim radnjama dođu uopšte u poziciju da ih veliki lanci prepoznaju i da u stvari tako stvore i svoju samostalnost, i samostalnost svoje porodice i da se dalje razvijaju. U okviru projekta Ravnopravnu lancu vrednosti organizovani su B2B susreti, interaktivne radionice u Beogradu, Zrenjaninu i Valjevu, a ustanovljeno je i novo priznanje za rodno najsenzitivniju kompaniju. Na početku projekta su održani veoma uspešni B2B susreti. Izuzetan odziv i zainteresovanost žena pokazala je da je taj vid promocije veoma dobro prihvaćen. Bila je to prilika da se na efikasan način predstave potencijalnim partnerima i klijentima, ali i mogućnost da prikažu svoje proizvode i usluge. Kao uvod u susrete, organizovana je izložba proizvoda članica udruženja koja je takođe veoma dobro prihvaćena. Tokom projekta su realizovane interaktivne radionice koje su održali treneri Udruženja poslovnih žena Srbije. Današnja radionica definitivno akcenat daje na komunikacione veštine. To znači da vidimo način kako prenosimo informacije, način kako primamo informacije, feedback, pa to kroz razne vežbe. Pokušavamo da kroz iskustvo žene da dođu do zaključaka gde su ta mesta za unapređenje, gde su ti prostori gde oni greše, kako bi mogli to da promene. Iskreno mi je zadovoljstvo što sam imala priliku da učestvujem u ovim radionicama, jer tema jeste bila nekako da spoznamo sebe i unapredimo se u svakom smislu, znači kao ličnosti i u poslovnom, znači svetu, da to prenesemo na neko naše poslovanje. Čovek zna koliko ne zna i koliko toga još treba da radi, a ovo udruženje, ove radionice su potrebne, više nego potrebne svima nama. Sve što radimo, teško je da radimo bez toga da se mi osjećamo dobro i kvalitetno sami sa sobom. Zato mislim da su ove radionice bile više nego značajne, koliko naravno za naše članice, toliko i za mene kao predavača, zato što koliko god radim sa ljudima, predivno je kada imam takvu vrstu interaktivnosti. Za kompanije koje su pružile najbolje primere uključivanja u lance vrednosti, projektom je ustanovljeno specijalno priznanje za rodno najsenzitivniju kompaniju. Priznanje je uručeno prvi put oktobra 2018. godine u okviru najveće manifestacije za promociju ženskog preduzetništva u Srbiji, Cvet uspeha za ženu Zmaja, i nastavit će se da se dodeljuje svake godine. Ono što ja volim da istaknem, prednosti našeg grada i ono što naš grad poseduje, što sa strane ženskog i uopšteno što se tiče preduzetništva, imamo svetle primere koje zaista treba istaći. Ovakve radionice omogućavaju da žene dobiju više informacija, ali da inspirišu i neke druge. Čovek kroz sve ove radionice zapravo usavršava sebe, usavršava svoju komunikaciju koja mu je jako korisna u poslovanju. Definitivno već na prvom delu radionice sam dobila ideje šta bih mogla na svojim sastancima, poslovnim sastancima da recimo sa svojim zaposlenima odradim. Imamo tu sreću što je i u Valjevu taj projekat, odnosno radionice, inače je samo bilo u Zrenjaninu i u Beogradu. I ono što, kako kažem, su žene odmah u startu prepoznale da je to jako korisno i da ovakve radionice treba da se održavaju što češće, jer jednostavno u ovakvom vidu rada, konkretnom, znači gde je interaktivan pristup, najveći su benefiti. Projekat je završen, ali se napori na uključivanju ženskih preduzeća u lance velikih dobavljača nastavljaju.
za vreme projektnog perioda naučili smo da postoje kompanije u Srbiji koje brinu u okviru svoje društveno-odgovorne strategije i o tome da uključe male firme i posebno ženska preduzeća. Neke su to već radile i pre ove kampanje, ali je zapravo mnogo veći broj njih senzibilisan na ovu temu i očekujemo da u narednom periodu uz našu kampanju i nastavak ovih aktivnosti još veći broj kompanija zapravo osvesti potrebu za tim da se uključuju ženska preduzeća u lance dobavljača i da je to na obostran interes i jedne i druge strane u cilju stvaranja jednog jedinstvenog ekosistema u kome svako ima svoje mesto, a u sinergiji svi pomažu ekonomskom napretku Srbije.